Znači, ove godine tradicionalno obeležavamo Dečiju nedelju kao i svake godine. Naravno, ove godine nešto je to specifičnije jer ide u skladu sa epidemiološkim merama i zaštite, dakle, od COVID-19. Znači, svi smo se trudili da ispoštujemo te epidemiološke mere i u skladu sa tim ove godine nije bilo neposrednog uključivanja roditelja i takođe nije bilo organizovanih druženja školske i predškolske dece. Međutim, bez obzira na to, imali smo veoma, i imamo, znači još je u toku realizacija bogatog programa obeležavanja Dečije nedelje. Kao i svi, i mi smo hteli svojim aktivnostima da ukažemo i da skrenemo pažnju javnosti na prava i potrebe dece i na to da sva deca imaju jednake šanse, znači na igru, na učenje, na obrazovanje i prosto da razvijaju svoje potencijale. Imali smo, svaki dan je bio tematski oblikovan, dakle u ponedeljak smo imali aktivnosti vezane za promociju bukvara dečjih prava i aktivnosti na podsticanju dečjih samopoštovanja. Takođe u ponedeljak smo radili u svim vaspitnim grupama i na usvajanju kod dece pozitivnih sistema vrednosti. Akcenat je bio na solidarnosti i saradnji, jer upravo i slogan Dečije nedelje jeste podeljena sreća, dva puta je veća, znači akcenat je upravo na toj solidarnosti. Inače, slogan je u stvari stih poznatog pesnika Jovana Jovanovića Zmaja, kao što svi znaju, po kome na kraju krajeva naša predškolska ustanova i nosi svoj naziv. Utorak je bio predviđen za promociju zdravih životnih vrednosti. Dakle, deca su uglavnom imala igre na otvorenom i praktično akcenat je bio znači na tim zdravim životnim vrednostima, boravku na otvorenom, zdravoj hrani i ostalo. Sreda je bila predviđena za aktivnosti, ekološke aktivnosti. Dakle, svi znaju, naši sugrađani znaju da je naša ustanova, znači svih šest vrtića su u međunarodnom projektu Ekoškole vrtići. Pet vrtića već ima ovo veliko međunarodno priznanje, a šesti je u procesu dobijanja. Tako da su ekološke aktivnosti nešto što mi u kontinuitetu realizujemo sa decom, nešto sa čime su naša deca upoznata, a konkretno u ovoj nedelji, dakle u sredu, mi smo juče imali tu aktivnost sadnje drveta u vrtiću Neven i jedan kraći program pod nazivom Ekološki čuvari, kako bi opet, kažem, skrenuli pažnju javnosti i na potrebu očuvanja životne sredine i uopšte značaj ovih aktivnosti i stvaranje takvih navika kod dece još od najranijih uzrasta. Današnji dan rezervisan je za promociju znanja, obrazovanja i kulture po našem programu. Dakle, u svim vrtićima deca će se upoznavati sa značajem znanja i sa kulturnim institucijama škole, obrazovnim institucijama škole, znači kulturnim muzeja, sa muzejem, bibliotekom itd. Ali takođe, današnji dan je rezervisan za centralnu aktivnost u vrtiću Prvomajski cvet, gde smo sada. Organizovane su likovne radionice u svim vaspitnim grupama, znači kreativne likovne radionice gde su deca crtala na temu svojih želja, razmenjivali te svoje produkte između grupa i simbolično, dakle, puštanjem balona poslali te želje, dakle, svim ostalima. Što se tiče petka, petak je sutrašnji dan rezervisan za kreativne radionice. U svim vrtićima će se realizovati radionice u okviru likovnog, muzičkog, dramskog stvaralaštva. Inače, predškolski uzrast jeste poznat kao zlatno doba dečje kreativnosti, tako da je to nešto što jeste i u duhu toga. I takođe će sutra biti podeljene nagrade deci koja su učestvovala na likovnom konkursu u organizaciji Društva prijatelja dece na temu Podeljena sreća dva puta je veća. Ta aktivnost će biti realizovana u vrtiću Bambi.